22. put smo ovde i svaki put pitanja su sve teža. Poslednja afera Kopernikus je u stvari samo jedan, nažalost, već običan dan u svakodnevici Srbije i mi smo danas tu da pitamo koliko košta afera Kopernikus, koliko košta mladih života, koliko košta ljudi koji odlaze iz Srbije zbog toga što više u ovakvoj krađi ne vide nikakvu budućnost. U krađi novca, u krađi dostojanstva, u ponižavanju svakog od nas pojedinačno i svi zajedno kao nacija. I moramo da postavimo pitanje i kad je dosta. Kad je dosta njima i kad će biti dosta svim građanima Srbije. Kada je njima dosta para, vlasti, moći, bahatosti, ponižavanja, vređanja, kršenja zakona, krivičnih dela, uvreda građana Srbije. Ali građane Srbije moramo da pitamo i čekamo ovde svakog petka kada je dosta. Kada ćemo dići glavu i ponovo postati dostojanstveni građani svoje sopstvene zemlje.